šećerice. Ovdje imam pola kilograma belog pasulja i prvo što ću raditi, preručit ću ga u šerpu. Zatim u šerpu sipam vodu da prekrije pasulj. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 5 minuta. Dok čekam da voda proključa, iseckat ću jedan luk. Kada sam iseckala luk, iseći ću jednu šargarepu na kolotove. I iseći ću 2 kobasice. Nakon 5 minuta kuvanja, sada nosim pasulj da isperem pod mlazom tople vode. Oprala sam pasulj, a ovdje sam pripremila tegle koje sam prethodno sterilisala u rerni na 100 stepeni 30 minuta. I sada prvo što ću raditi, sipat ću pasulj do 1/3 tegle. Tegle sa pasuljem napunite ovako do trećine, inače tegle su 0,75 litara. I ovako ću napuniti sve tegle. Zatim u svaku teglu stavljam po češanj belog luka. Sada ću začiniti. Stavite soli po ukusu, a ja ću staviti vrlo malo na vrh kašičice. Dodat ću i vrlo malo suvog začina, ovako na vrh kašičice. Crvene slatke mlevene paprike, pola kašičice. Zatim ću svaku teglu staviti po kašiku luka. Zatim u svaku teglu stavljam po par kolutova šargarepe. I dodajem po nekoliko krugova kobasica u svaku teglu. U svaku teglu ću dodati i po kašičicu 9% sirćeta. Sada ću naliti toplu vodu u tegle. Vodu sipam do ovog prvog pregiba tegle. Znači jedan prst da ostavimo. Evo ovako. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Pripremila sam šerpu i na dno stavljam krpu u kojoj ćemo kuvati tegle i unutra stavljam i tegle. Nalit ću vodu u šerpu, sipam toplu vodu, poklopit ću šerpu i stavljam na šporet da se kuva. Uključujem šporet
i od momenta kada voda proključa kuvaću 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. Tegle ću sada ostaviti ovako da se postepeno ohlade i kad se ohlade nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su se prohladile i sada ću otvoriti jednu da vidimo kako je ispao pasulj. Ovo je zvuk da je tegla dobro zatvorena. I sad ćemo sipati pasulj u teglu. Evo, pogledajte kako izgleda pasulj. Zrno je ostalo celo, ali je raskuvano. Vidite kako je mekano. Pasulj je fantastičan, veoma ukusan. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulu, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu.
I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati, a što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu i u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti tegle. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso. Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite
teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Danas ću vam pokazati kako da konzervirate krompir u teglama i ovako pripremljen može da traje godinama. Prvo ću oljuštiti krompir. Ovako očišćen krompir spuštamo u činiju sa vodom da ne bi potamneo i dalje ljuštimo krompir. I ovako oljušten krompir odnosim sad da ga operem pod mlazom vode. Sada ću isteći krompir i sečete na veličinu koja vama odgovara. I ovako isečen krompir odmah stavljate u činiju sa vodom. I tako sečete sav krompir. I ovako isečen krompir ostavit ću da odstoji u vodi 20 minuta. Krompir je odstojao 20 minuta i nosim ga sada da ga isperem pod mlazom hladne vode. I sada ću posoliti krompir. Vi osim soli možete dodati i druge začine po vašem ukusu. I sada ću ovo malo promešati. Pripremila sam tegle koje su oprane i sada ćemo sipati krompir u tegle. I ovako ćemo napuniti sve tegle. Prebrisat ću vrhove tegli da mogu poklopci lepo da nalegnu. I zatvorit ću tegle sa novim i čistim poklopcima. Tegle ću staviti u ekspres lonac u kome pripremam hranu. Moj ekspres lonac razvija temperaturu do 120 stepeni. I sada ću poređati tegle u ekspres lonac. Lonac je zapremine 6 litara i u njega ću sipati litar hladne vode. Zatvorit ću ekspres lonac i regulator pritiska namestit ću da postigne 120 stepeni Celzijusa. Ekspres lonac stavljam na šporet, uključit ću ringlu. Kada se postigne temperatura u ekspres loncu, a to ćete znati kada izađe osigurač napolje, od tog momenta kuvajte 40 minuta. Nakon 40 minuta kuvanja u ekspres loncu, otvorit ću ekspres lonac i skinuti poklopac. I izvadit ću tegle. Ovako pripremljen krompir može da traje do 5 godina. Priprema ovakvog krompira zove se suvo konzerviranje. Tegle ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno mesto do upotrebe. Kada hoćete da upotrebite krompir, najbolje je da ga termički obradite 10 minuta. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Ovdje imam 600 grama integralnog brašna i prvo što ću raditi, u 480 ml tople vode rastopit ću 25 grama svežeg kvasca. Pa ćemo kvasac razmutiti.
Zatim ćemo dodati so u brašno, dodat ću 1,5 kašičicu. Pa ću sve to promešati. Dodat ću 3 kašičice suncokreta. Zatim 3 kašičice čija semena. I dodat ću 3 kašičice semenki bundeve. Zatim ću dodati u brašno rastopljeni kvasac. I sada ću zamesiti testo. I tako ću dobro umesiti i izraditi testo sa varjačom. I kada sam umesila testo, prekriću je sa prozirnom folijom i ostaviti da odstoji 30 minuta. Testo je naraslo, skinut ću foliju i samo ću ga malo premesiti. Testo je spremno, ovdje sam pripremila tegle sa ovim širim otvorom da možete lakše da izvučete hleb i sada stavljam gumice u vrelu vodu da se dezinfikuju. Zatim ću svaku teglu premazati sa uljem, dno i sa strane. I tako svaku teglu odradimo. Zatim uzimamo testo i punimo u tegle. Tegle ne punimo do vrha, nego do polovine. Malo pritisnite ovako da izađe suvišan vazduh iz testa. I evo dokle smo napunili hleb, do polovine tegle, ostavljamo da odstoje 10 minuta, a dotle uključujemo revnu da se zagreje na 200 stepeni. I nakon 10 minuta premazat ćemo testo sa uljem. I tako ćemo odraditi u svaku teglu. Tegle zatim stavljam na rešetku i nosim u zagrejanu revnu na 200 stepeni da se peče 50 minuta. I evo hleb je gotov. Izvadila sam ga iz revne. Samo budite pažljivi, tegle su vrele, koristite zaštitne rukavice. Zatim ću staviti zaptimne gume. Pomozite se ovako. Pa ću zatvoriti teglu. I tako ćemo odraditi sve tegle. I ovako pripremljene tegle ostavite da se potpuno ohlade i nosite ih na tamno mesto do upotrebe. Tegle su se ohladile, a ja ću otvoriti jednu da vidimo kako je ispao hleb. Evo vidite kako je uhvatilo vakum, pa ću se pomoći sa nožem da otvorim teglu. Evo. Kada čujete taj zvuk, znači da smo sve odradili kako treba. I sada ćemo izvaditi hleb. Evo, lagano izlazi. I evo pogledajte hleb kako ima fantastičnu boju, prelepo miriše i sada ću ga iseći.
I evo pogledajte kako izgleda hleb. Izuzetno je ukusan i mekan je. I ovako može da vam traje godinu dana i duže. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!